Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, 3:49 minuta, ovo je Cool Presek i naravno Super Radio. U nastavku programa govorimo o novom ciklusu besplatnih muzičkih radionica u organizaciji Udruženja građana Steckhouse. Moja današnja gošća je predstavnica ovog udruženja, Nevena Jeremić. Dobar dan i dobrodošla. Hvala, bolje vas našla. Besplatne muzičke radionice, novi ciklus koji očekuje, pa mogu da kažem nišlije, jer se oni prijavljuju za jedan internacionalni konkurs, je li tako? Tako je, konkurs se završio sinoć u ponoć, tako da tu stajemo sa tom pričom što se tiče odlaska u Bosnu, ali evo, ovo je dobra prilika da pozovemo vaše slušalce da se, ako ništa drugo, prijave na našu adresu besplatne muzičke radionice nis@gmail.com i da se prijave bar za onaj deo ciklusa koji će se dešavati u Nišu. Mogu da budu aktivni učesnici ili sa neke strane posmatrači, ali svakako je poziv otvoren svima koji imaju, da tako kažem, dodirne tačke sa muzikom. Da li to znači da sam zakasnio sa prijavom ukoliko želim da posetim Bosnu i Hercegovinu? Tako je, konkurs, kao što sam rekla, se završava u ponoć, ali uvek možemo da vas pakujemo negde sa nama, pa ste dobrodošli. Što ne, bolje da popunimo prijavu, nikad ne znam, možda neko odustane umeđu vremenu pa se ukaže neka prilika, neko mesto za mene. Apsolutno, a možda nam i bude trebao voditelj koji će da isprati taj odlazak u Bosnu. Pa što da ne, imate me tamo u vidu. Nego, hajmo mi da upoznamo naše slušalce besplatne muzičke radionice, kako je zamišljena koncepcija svega ovoga, konkretno ovog novog ciklusa koji se održava u Bosni i Hercegovini u Nišu. Pa zamišljeno je tako da mi odlazimo tamo na nedelju dana. Prvog dana planiramo da budemo, da tako kažem, mirni u mestu, da bismo se dobro upoznali, a narednih 6 dana, Boga mi, nas čeka rad u grupama sa mentorima koji će svojim polaznicima gledati da ukažu, da tako kažem, što više pažnje na neke greške, da se prosto koriguju i da se stekne neko novo znanje koje se možda, da tako kažem, do sada nije steklo. Nakon poseti Bosni mi pravimo pauzu od nedelju dana, a onda će se ovde radionice održavati u klubu Feedback, opet grupne radionice do 2 sata u proseku dnevno i na kraju svega toga jedan koncert gde se isti ti poznici penju na binu i nadamo se prikazuju sebe u nekom novom, boljem svetlu. Upa, Boga mi, zaista lepo zamišljeno, a koji su beše instrumenti o kojima se uči? Instrumenti na kojima će da se radi su bas gitara, gitara i bubnjevi i, da tako kažemo, vokal kao jedan odvojen instrument. Pa napravit ćete vi band, Boga mi, nakon toga. To nam je i cilj. Bilo bi lepo da se nakon toga oni, da tako kažem, drže zajedno. Kako je bilo interesovanje mladih ljudi iz Niša, iz okoline, da, u stvari iz Niša prvenstveno, jer je konkurs bio namenjen za Nišli i Nišlike, kako je bilo interesovanje za ovaj konkurs da pozvate svoje vršnjake u Bosni i Hercegovini? Pa interesovanje je bilo veliko zato što su prvenstveno te radionice bile besplatne. Mislim da je to donekle privuklo ljude iz razloga što za neko muzičko usavršavanje pretpostavljanje treba više financija, a sa neke druge strane mislim da su se ljudi u Nišu koliko toliko upoznali sa našim radom do sada i da je zbog toga interesovanje bilo upravo takvo. Gledat ćemo da izaberemo naravno ljude koji su stvarno, da tako kažem, najviše prvenstveno motivisani, idu tamo sa nekim višim ciljem i naravno ljude koji, da tako kažem, imaju dosta veze sa muzikom. Koji je profil ličnosti, profil kandidata koji je potreban upravo za besplatne muzičke radionice? Šta je potrebno da ja ispunim da bi se prijavio za neki od kurseva? Ne mogu tako da kažem. Pa, držat ćemo se, ajde, možemo da pređemo na workshop. Workshop koji smo mi zamislili kao organizacija jeste takav da, eto, kada se radi u Nišu i kada nije nešto što je internacionalnog tipa, dovoljno je samo da se prosto pojavljujete na istim radionicama, da budete deo toga, da budete motivisani i posvećeni tome ukoliko već želite time da se bavite i da to unapredite. Što se tiče žanrova, pošto govorimo o muzici, stvarno nije cilj ograničiti ljude i reći mora striktno ovaj žanar ili pak neki drugi. Bilo bi lepo da ljudi pronađu sebe u određenom žanru, ali žanrovski niste ograničeni ni na šta. I sa neke, ono, totalno druge strane, mislim da je pre svega potrebno imati jednu otvorenu ličnost, jer pored radionice to je dobro druženje, dobra zabava, tako da to je to. Da li je potrebno iskustvo? Iskustvo sad za ovo što organizujemo u Bosni, to smo napomenuli više puta kada smo, da tako kažem, promovisali svoj konkurs na našim Facebook stranicama.
ovo iskustvo nije presudno, zaista nije. Nama je samo cilj da povedemo ljude sa kojima ne mora da se počinje od nule, jer je kratak vremenski period i dve nedelje nije dovoljno. Ali bitno je da se bar posjeduje neko predznanje. To je to. Iskustvo steći će se. A reci mi, sve ovo verovatno organizujete uz nečiju finansijsku podršku. Ko je pomogao ovogodišnji ciklus besplatnih muzičkih radionica? S obzirom na to smo sklopili saradnju sa organizacijom iz mesta Ljubuški, gde ćemo i biti. Da tako kažem, ceo projekat je podržala SHL fondacija. I zahvalni smo im na tome iz razloga što smo mlada organizacija i drago nam je što su, tako kažem, imali vere u nas da ćemo to da izguramo i izgurat ćemo. Dobro. Hvala tebi na ovom gostovanju. Mi se u svakom slučaju vidimo, ako ne u... I želim vam srećan put. Kada putujete? Putujemo 18. septembra. 18. To mu dođe za 6 dana. Da, jako. Šta ćeš obavezno staviti u svoj kofer? Pa ne znam, četkicu za zube, možda spakujem neku drugaricu koja je, da tako kažem, manje kilaže i to je to. I pasoš, a da, pasoš. Pasoš obavez. Hvala ti što je na ovom gostovanju, želim puno uspeha. Hvala vama. Dragi slušalci, 3:55, ova emisija Cool Preseka. Mi slušamo još jednu pesmu polaznika besplatnih muzičkih radionica koji je organizovan u našem gradu. U ovom trenutku pesma Baby, ti nisi to. Budite u Super Radio.